I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novu epizodu. Evo nas na serveru Man Vile, Vile, kako se već zove, nemam pojma. Bukvalno krećemo novi serijal od blata do zlata. Znači, bukvalno ću ono da radim, ne znam, od početka da radimo poslove, da pokušavamo da preživimo na ovom serveru, da tako kažem. Fore što nisam sam, tu sam s ovim debilom. Pričaj sad, ajde. Pričam. Nemoj samo test. I da ono, bukvalno ćemo roleplayati, znači pravit ćemo se kao da smo stvarno u pravom životu. I ako nas budu gazili, će da vrištimo. Ajmo. Znači, Man Vile server imat ćete IP u opisu, trenutno ima 92 igrača, posle ovog klipa imat će oko 1000. I kako se zove, kupovat ćemo kasnije firme i tako to, da bude zanimljivo. Lovo poslovi, da. Zanimljiv je astronaut, ja mislim ono. Ali su svi za sve levele, brate. Pa valjda jesu. Hoćemo astronauta. Mislim, pisalo bi da nisu. Ajmo astronauta. Odmah. Ništa, krećemo s poslom astronaut. Prva epizoda, već smo astronauti, idemo u svemir, brate, kaj je. Čekaj, i ovo je astronaut firma. Piše kao? NASA. Pa nije naša, nego je vaša, jebem vas. Čestitam, uspješno ste se zaposli kao astronaut. Posao, uniforma, prekini posao. Ja sam Crnogorac, ja ću odmah prekini posao. Brate, ja sam ostareo 200 godina od ovog posla. Jeboga, da. O, vi što napravili da letelica kreće? A. Dobro su ovo uradili. Tići ćete na Mars za 15 sekundi. Zamisli napravili Mars, ako su to uradili. Ovo je najbolji. Moguće, ali preteško. Ovo je najbolji server na svijetu ako su to uradili. Bukvalno. Evo, majke mi. Napravili su, keve mi. I to se vidimo na Mars. Svega mi. Dobri. Evo, svaka im čast, majke mi sad kažem, brate. I šta sad radimo, vozimo auto na Mars? Sad idemo ovamo. Aj, ja te pratim. Kad je ono čekaj, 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 gdje treba da dođemo? Preko mora tamo. Ne, nije to more, lol. Šta je, brate? Pa ne viš na mapi, minimapi kao... Kao da je more, da. Da, da. Sad iskopavate kamenice, pa mogu sam kamenici na zemlju da kopam, nisam morao putujem do Marsa. Samo znamo da prvi posao koji radimo je baš unikatan, nisam vidio, igrao sam na novo sam servima, znači na 3 sam igrao i nigde nisam vidio ovako nešto. A pazi što imamo kacige motorske. Zavislijat. Jedino što je posao malo monoton, lepo je počelo, otputovali smo na Mars, ali za sad je monotono. Mogli su da nam stave nešto ono malo drugačije, znaš. Da idemo negde pa da se vraćamo, pa ne znam da... Ukrosi moju... Mogli su da nam stave da letimo nekim avionima, nešto... E, i moje uništen, idemo peške. Ovo što si pao ću i sećam da se ne smena. Ček se ću ne, skoč sam dole. E, penji se opet, jebik. I umro sam, brate. Majke ti, šta sad? Ništa, u bolnici si. Na spavnu, da. Ništa, jedan astronaut manje. I ono, bukvalno, tu ćemo i da završimo prvu epizodu. Samo smo teli jet uvod u server i u serijal novi, da vidimo šta ćemo kroz lupam 10-15 epizoda napravimo. Ono, fazom kupovat ćemo neke kućice, jeftinije malo i tako to, baš ćemo roleplayama, brate, znaš ono. Ovo je zanimljivo. Jesi tu i dalje, nadam se da jesi. Nisam, brate. Tugo je, brate, čovjek što je umro. Okej, da vidimo kako ovo izgleda, ti pošto si umro, ti ćeš u klipu da vidiš, snimamo već 23 minuta. Meni je sad sve crno, možda u letelicu nestala struja. Aha, dopalite svetla, svetla. Ne seri da to ima. Nemam pojma, aha. Uspješno ste završili posao. Plata 8366. Mi ćemo ovdje završimo klip pa ćemo u sljedećem da radimo neki drugi posao, da vidimo možda bolji način da zaradimo pare, možda ćemo da opljačkamo bankomat, neki nešto vidjet ćemo. Vidimo u sljedećoj epizodi, aj kaži čao. Ćao, ćao. Pozdrav.